U kadru vidite radove Nataša Kažić. Dobar dan. Dobar dan, zdravo. Sve ovo ste vi uradili. Da. Počeo od crteža pa do, vidim tamo nešto nakita i ovde. Dobro, ovo je prosto nakit, više tako nakit, vrsta nakita koju ja nosim, a ono je tamo baš nešto što pravim na kamenčićima. To je tako oslika, nakiti na školjkama. Eto tamo, ovde su tako crteže, radim portrete. I ovde su tako ovako male grafike i tako. Od kad radite ovo? Pa dugo radim, već tako jedno 12 godina, 12-13 godina. Da. Je dakle talenat? Pa ne znam. Ne znam. Pa da, da, da. A čestitke, to nismo pomenuli, one su, ja ću ih uzeti. Fotografije mojih slika. Sada slike su nekako uvek malo i teže zakupiti, imale sada krize i tako, jako je sve to složeno. I onda sam se setila da prosto nekako mogu da napravim da bude interesantno, da bude dostupno. Tako, one su prosto simpatične sve, to tako. Koliko ljudi kupuju, koliko dolaze? Jako slabo, to mislim, to je nešto što ne znam. Generalno, da prosto to je sve nekako ručni rad i onda i ovaj nakit, ovde ima divnog nakita i svega. To je jako teško, puno vremena treba. Ljudi se više nekako iz entuzijazma bave time, nekako iz neke svoje potrebe, da nekako malo nađu neki odušak od svega, od svih problema, od svega, svega, svega u životu. Mislim da to nekako nije nigde novac, niti je novac nešto što odlučuje ljude da se sad bave baš time. Više tako nekako kao neka relaksacija, sad ako bude nešto od novca, to je lepo, ali to je, mislim, nekako onako ređe sve to. Da se nadoknadi materijal, možda utrošen i za to bi makar bilo lijepo. Da, da, dolazak, sve te neki momenti koji su prosto, koji koštaju i sve tako, ali ovako sad ne nešto specijalno, ne bih rekla. Prosto jako je krizno vreme, tako da je, onda možda treba nešto raditi, možda nešto što je baš povoljno i što tako nešto što ljudi, što je dostupno, što je sad sve ovo ostalo. Ja sam u stvari sve to počela da radim da bih sebi ukrasila kuću, to je više bio neki primarni motiv da nekako ne znam, da tako. A dakle vi dolazite? Ja sam iz Sutomora, mislim, iz Beograda sam, ali živim u Sutomoru i tako. Da, čujem po naglasku, pa razmišljam jeste li iz Srbije došli. Svi me pitaju, moj otac iz Podgorice, tu iz Stare Varoši, mama mi iz Beograda, živali smo tamo, sad živim u Sutomoru, ja već 10 godina i tako radim portrete na ulici, leti tako već 12 godina, a crtamo od uvek, ali prosto to uvek nekako bilo u drugom planu, jer onako nikad se svesno nisam odlučila za to jer je opet to nesigurno zanimanje, nesigurno i onda uvek mora, ja sam završila jezike, čovjek mora da ima nešto što je ne znam sad u životu nekad sad birati između sigurnog i nečega što je zadovoljstvo, onda čovjek nađe neki kompromis pa malo to, malo ovo, negde dođe da se malo tako razgali i tako, mislim, ne znam. A grafike? Nacrtati, ja treba ga prodati. Radila sam grafike, to se radi perom ili rapidografom i onda sam prosto posle to umnožila u nekoj određenoj seriji, da bi bila pristupačna cena. Prosto ranije sam nekako, onako čovjek kada počinje, prosto mu ništa nije jasno, a posle shvati da mora da bude nešto što je pristupačno svima, a što može prosto čovjek da savlada. Sve to zahteva jedno veliko vreme i veliku snagu i sad nekad je smešno reći inspiraciju, ne inspiracija, nego prosto moment da vi možete od svega da se izdvojite, odvojite i da prosto nekako možete to da radite. Onda sada to ne možete nikada da naplatite na neki normalan način, pogotovo nekada je neka složena situacija. Onda sam posle sad došla isto tako do ideje da bude nešto što je pristupačno, što se prosto zna da je sad možda, eto tako malo. Ne. Ja na slikama uglavnom vidim žene. Pa da, to je sad nešto, neke su možda malo tako, ne znam, možda to je, ne znam, sa plaže ili tako, možda tako malo slobodnije, ali šta znam, tako nekako, ne znam, čini mi se da nekako, možda zbog neke veselosti, da se nekako malo neka veselost unese nešto. Ovde sam radila kopije, ne znam, Van Goga, pa tamo Monea, pa tamo Gustava Klimta, ali sve mi je, prvi mi je motiv bio da nekako sebi ukrasim prostor, a onda tako ljudima se dopada, onda čovjek to nastavi, onda
prosto sad isto tu uvek dilema, ja to nisam završila, završila sam nešto drugo, onda uvek imate malo stav prema tome, nije to sad neka specijalna vrednost, pa onda prosto, znate, više je to nekako sve došlo, moja želja da se vratim tome, da budem deo toga, ja bih jako volala to jednom i da završim, ali prosto nekako život vas usmeri malo, ali nekako, ne znam, valjda svako treba pomalo da se bavi umetnošću, sad da li muzikom, da li plesom, da li ovim, da li to jako nekako plemeni život, prosto učini podnošljivim, tako, ne znam, prosto čovek... Tako. I sajmovi su tu, da opet ljudi vide, da... Sajmovi su divni jer se prosto mi svi vidimo, pa onda prosto razmenimo iskustva, pa nekako prosto čovjek vidi koliko nekih lepih stvari ima. Prosto sada sam se šetala gori, ovdje ima divnog nakita koji ljudi baš prave, baš to je, mislim, to je jako zametno, jako teško, jako, a jako lepo izgleda, jako prosto čovjek sve to nekako vidi, vidi gde šta je, prosto, mislim, ja uživam u tim sajmovima bez obzira što nikad sad ne donosi neki novac ili nešto, ali prosto čovjek nekako malo se opusti, malo nešto drugo vidi, malo neki drugi sadržaj uđe u glavu osim nekog. Izvojite od standardnog okruženja. Hvala vam puno. Hvala vama, hvala. Katarina Zlajić, studentkinja vajarstva na Cetinju. Ćao! Zdravo, Ka. Evo, mi smo malo prije pomenuli u nekakvom našem internem razgovoru dok se nije snimao vajarstvo, izrada ovih prelijepih i nakita i lutkica. Otkud to zajedno? Pa dobro, verovatno ima smisla zato što studiram vajarstvo na fakultetu likovnih umjetnosti i tako desila se jedna ideja, tipa da sam imala kući, tako skupljala sam te rajpe, šluse i to. I onda odjednom, ono, htjela sam eto da probam, da vidim kako bi to izgledalo, da se napravi nakit neki, tipa ovako kao što su ovi broševi ili ovi lančići ili tako nešto. Isto tako tu se koristi epoksidna smola koja, koja prilikom izgleda, jeli, ovako kao staklo. To je smola, tako, ja? Da, kao epoksidna. Ja sam mislila da si neki kamen, kamenčić negdje našla ili od nekog drugog nakita skinula. Ne, ne. Aha. I... tako isto ovako ove lutkice koje su onako neobične, šta znam. Ovako, ja moram da naglasim svim gledalcima da su ovo rajfešlusi. Ovo okolo. I šnalice i sve to, ali kako ti negdje došla ta ideja da možeš tako sa rajfešlusom da ga oblikuješ, da radiš? Ja ne znam, jednostavno to verovatno ima veze sa time što ja studiram likovnu akademiju i tako imam tu kreativnost neku... Odmalenu. Urođenu, što se kaže. Ovo su šnalice. Da, to su isto neke šnalice kao neke... u obliku nekog, ne znam, lika nekog ili tako. Mm-hmm. Onako, baš su neobične. Jesu, meni su interesantne jako ove lutkice. Meni je najslađa ova i ova. Materijal, vrijeme, koliko treba da se napravi? Pa treba onako prilično dosta vremena, posebno, ne znam, tu baš ima nekako puno detalja i onda baš treba dosta vremena za izradu, a ja to baš radim detaljno, pa onda treba baš dosta. Da, onda treba. Šta je ovdje korišćeno sve od materijala? Ne znam, korišteno je platno, neki dugmići, tu čak negdje ima i kože, neke trakice. Ima čak i torbu. Da. Tvoja najdraža? Ova. Ajde. Ajde, to je tamo. I ta. Ovo si punila sa... Da, ta je punjena, ima tu, kako bi smo... Bujnu kosu. Bujnu. I vunenu kosu. Kaljenu. To, to je sjajno. Zaista sjajno. A ta druga? Pa ova druga, otprilike ovako, ovo je korišteno tu kao neka fimo masa koju sam iscrtavala za lice. Ovo su isto neki detalji koje sam tamo izrađivala, bukvalno to je u stvari sve ručni rad, tako da nema ništa. Koliko ljudi prepoznaju kvalitet ručnog rada, kvalitet ovakvih stvari kod nas? Pa ne znam, onako ne baš
potpunosti svi, ali ono uvijek ima neko ko razumije i ko vidi da je to ručni rad i cijeni, jel? Prije svega. Hvala ti, ja se nadam da ćeš nastaviti ovim da se baviš. Ne bi valjalo da prekineš. Nadam. Ne bi valjalo nikako. I da ćemo se vidjeti na nekim još sajmovima. Možda neku radnju svoju malu. Pa to inače sam planirala nešto tako, pošto i tako neke skulpture i nešto, to u stvari nisam sad ništa izlagala, ali nadam se u nekom prostoru koji planiram u budućnosti, ali u skorijoj, da to sve bude tamo na jednom mjestu. To bi bilo divno. Ja ću ti biti prvi posjetilac, obećavam. Radove koje vidite je izradila Ćalas Brankica. Dobar dan. Dobar dan. Šta vidimo ovdje sve? Svašta nešto interesantno, meni su pažnju privukle ove žabe koje se izlažavaju i sunčaju. Da, tipično crnogorska žaba, ono ležeće. Crnogorske žabe. A ovo vam je keramika ručno rađena, znači visoko temperaturna, može da se upotrebljavaju predmeti. Inače smo iz Virpazara, pa onda je više motiv Skadarskog jezera sad trenutno, a inače radimo sve po naručbinama. Znači šta nam se naruči, radimo lampe, ne znam, pepeljare, vaze za razne lokale i tako. I na koji način se rukuje i šta još? Kinija. I na koji način se rukuje sa keramikom? Pa to je glina. Znači, glinu prvo napraviš nešto, ostaviš da se osuši dobro, pečemo je jednom na nižoj temperaturi, takozvana keks pečenja. Vadimo iz peći, bojamo i vraćamo ponovo da pečemo. Znači na nekih, šta ja znam, zavisi ko kako radi. Ja idem na nekih 1150 do 1200 stepeni. To je već... Neki specijalni šporec sa toliko stepeni, ili tako? Peći za keramiku, znači da se mogu peći keramičke stvari. A boje koje podnose tu temperaturu? Boje su isto za keramiku. Ovo, na primjer, ove jarke boje, crvena, plava, to ide sve na mokru glinu. Znači, na mokru glinu ja izbojam i šta ja znam. Ja, Pećam u peći, onda posle, na primjer, drugo pečenje, kad ja onda stavljam taj sjaj. To je glazura, tako zvana, za... Ovaj mačak liči na mog kamermana. Morate priznati. Ne znam, ima piercing. E, to ne znam, ali ima stomak kao kamerman. Ne znam. Šta još tu imamo interesantno? Dobro, to ribice, mačka vraćamo, sove. I odakle je inspiracija za sve ovo? Rekli ste Skadarsko jezero. Pa ne znam. Šta ja znam? Tako, kad ti dune praviš nešto, mislim šta ti padne. Pa, naprimjer, ono je lampa tamo skroz na kraju. Znaš, ono, mislim, ne praviš lampe svaki dan, ne pravi se ni jedna ista, nego svaka je različita. Znači, ovo je jedna jedina ovako napravljena. A koliko ljudi prepoznaju ovaj rad? Pa dosta već, dosta. Sad već ono znaju, na primjer, ali radim ono i sa Primorjem i gore sa severnim krajem i jezero normalno, tako da već ono se prepoznaje dosta. Vidjeli ste, ni ovaj put nije bilo dovoljno vremena da prikažemo sve izlagače, ali ja sam se opet potrudila da izaberem one najinteresantnije i nekako vam približim njihov način rada. Zašto izrađuju ovaj nakit i ne samo nakit, vidjeli ste i slike i lutkice i svašta još nešto. Nadam se da vam se svidjelo. Bilo je interesantno. Mail adresa na koju ću vas još jednom podsjetiti urbanizam@tvatlas.tv. Pozdravljam vas, družimo se sljedeće subote. Ćao!